Okay. Sljedeći evo ga, kad idem donosim. Evo ga, Wall Ride. Pa jebeš Wall Ride, maline evo propale, ga, Wall Ride. Tišina! Propale sad se koncentrišamo. Toko bilo lepe, ti si osa Centorna. Lepe. Uzo si Centorna. A što? Jo, si se ti izjebao bavio. A što, šta je ovo? Majde bež. Pa što radiš to bre, ej bre, smrljimko! Ne radim ništa, šta pa sam uvedio? Pa što me guraš? A? Da se nerviramo sam početak. Nisam te ni pipno. Ljudi, propale maline! Gde si ti? Jo, ti si izad. Ne, nikako. Ej, Stefane, sine, jebem ti mamu da ti jebem. E, pa vidiš šta sam... E, pa to ko? E, u trenutku kad sam rekao ti si pukao. Ne, bi govna, bre, ej! Pa nije ova Boško buha, bre, ej! Nisu partizani, ej! Si vidio, pičko! Alo, pa ne igramo mi ovdje partizani Nemci, alo! Uspeo sam. Uspeo sam. Sam uspeo? Yes. Prijatelji, uspeo sam. Može da izvede. A ne može, sine, ti rekao tata. Aj se menjamo. Evo sad ću. Pa što udara? A što udari u ovoj kontejner? Što udara u kontejner, ej? Gledaj ti ovo sranje. Od auto koji sam vidio. Ljudi, ja se ne derem, što mi se dere? Derem se što se živciram! Jebate moj milisav! Ajde sam. Napravili ovi kontejneri. Za krimku! Ovo, neću cujem. Ne, seri da sam pao. Bio sam pred kraj. Jebate moj milisan! Stefane. Vidi kako išu. Pa di ćeš mrljivko? Prošao ovaj. Prošao buđavko je. Pička ti materin! Pičko jedna, sam usranio na auto, sam uspeo! Jedi govna bre! Pičko jedna bre! Evo ti kura, sjemen ti se torno! Vrš! Tako je bre! E, gaj, Zentorno kakav je, vidi ga, nabuđen, uništen, vidio. Nemoj da se guraš, pičko! Pa je sao, jao, nisam uzao turbo start! Govna! Jedi govna bre. Ma jedi bre govna bre. Aj vidimo se. Jebem li ti milu mamu da si skloni se bre milu. Pičko jedna mater prodana. Mater ti jebem Stefane! Stefane! Šta je bilo pičko? Ubio sam te! Pičko, kako radiš unazad pizdo, što ne kažeš ribo? Pretisneš c. Pretisneš kurac! Ozbiljno. Pretisneš C i E i to je to. A, C i E! Gađaj, Minđo, gađaj! Plašiš se, pičko, da ne Opa. Stignem, da ti cepam sve! Ne plašim se, pičko. Plašiš se, pa naravno da se plašiš. I ne treba plašim da se plašiš. Ja sad ću da te i cepam. Ničeg. Ne plašim se ja ničeg. Aha, ne plašiš se. Stižem! Sad će pukneš. STIŽEM! Sad će pukneš. Opa, ubi ga. Što ga... STIŽEM! To je to bre, pičko. Dođi ribizlo! Idemo! Ne! Pao sam! Ja jebem ti milu mater da si Wall Ride! Jebem ti... Wall Ride. Beži u kurac, beži! Pička ti materija, Stefane! Šta sam... Pa što s... Skrećeš, skrenuli te na groblje! Pa ti! Kako sam pao? Ti materije, ben! Pojebem ti mate! Gle ovo srednje! To bili sam! To je to!
sunca, sve sam se preturio, trem jaje! Kako si uspeo? Lepo leteo sam! Šta je ovo? Kako DNF sam dobio, bre? Stefane! Prešao sam ja odavno, nego što ti mi pravim se da padam. Lažiš me. A ti još kažeš, ja još pitan te, kako si uspio nako nego za ti lepo? A si me zajebo sad. Joj Bože.